Mitrovčanin. Srednju muzičku školu završio u Sremskoj Mitrovici 2012. godine na odseku za harmoniku. Fakultet muzičke umetnosti završio u Beogradu 2019. godine, a danas uspešno vodi etno-akademski ansambl. Osvajač dve srebrne, jedne bronzane i jedne zlatne plakete sa etno-akademskim orkestrom na evropskoj smotri srpskog folklora. Jedan od uspešnih iz grada Sremska Mitrovica danas je naš gost Stefan Mančić. Zašto mene prvo zanima? Etno, ansamblo, a kažeš svirate tradicionalnu muziku. Zašto ste onda stavili etno ispred? Zato što je većina nas studirala na katedri za etno muzikologiju na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i prosto to nam je u korenu, što se kaže, i obrazovanje muzike koju sviramo. Dobro, znači školovanje u pitanju. Tako je. Ti si ovde u Sremskoj Mitrovici se školovao, završio osnovnu školu, srednju školu, otišao na fakultet i školu si završio u muzičkoj školi. Tako je, Petar Kranjčević na odseku za harmoniku u klasi profesora Milorada Šaponje. Nakon toga upisao studiju u Beogradu i evo sada, što bi se reklo, uspešno rukovodim mojim lepim orkestrom. Ova pandemijska godina, godina i po, kako je uticala na vaš rad? Pa uticala je, jer nas je dosta stopirala. Mi, moram da kažem, radimo sa nacionalnim ansamblom Venec iz Gračanice. Od 2016. godine mi postojimo, od tada i radimo sa njima. Sa javnim preduzećem Pošta Srbije, Kuđoka Pavlović i sa ansamblima po dijaspori. To nam je sve, da kažem, stalo. Koncert nismo imali prošle godine, ni jedan. Ništa, trebali smo imamo smotru u Parizu, Evropsku, da se predstavimo, da takmičimo se tamo, međutim, i to je otkazano, tako da sve nam je to usporilo, ali to nije usporilo naš rad, da mi pripremamo novi materijal, vežbamo, pripremamo naše nove koncerte. Da, to ne znači da se to neće desiti. Tako je. Odloženo, ali to je to. Vas u ansamblu ima 12. Tako je. Koji instrumenti su u pitanju i koja je zastupljenost ženske populacije u vašem ansamblu? Instrumenti, to su, sada ne nabravam pojedinačno, to su reći harmonike, to su gudači, violine, duvači, flauta, frula, klarinet, skal, gajde, goč po potrebi, bas i kontrabas i gitara. I imamo četiri devojke u orkestru. Tako da, eto, ima ženske populacije, nije ono samo orkestar pa muškarci, ne, imamo i devojke. Da li vam se dešavalo nekad da ne svirate koncerte, nego da svirate neke privatne, neka privatna dešavanja? Ne, nije nam se dešavalo da svirimo privatna, u smislu ono kao sad svadbe i ne znam šta. A ne, nisam se da svadbe, nego ne znam. Neki festival, pa u okviru festivala. Da, to svakako, i, to svakako da, jeste, da. I koji je tu neki najznačajniji? To jeste, pa izvojit ću ovo kao, ne kao festival, ali nastupili smo na poziv Ministarstva pravde, na međunarodnoj konferenciji koju je organizovalo Ministarstvo pravde i Europska unija, gde su bili svi ministri Jugoistočne Evrope, što je bila velika čast da odsviramo, i ministri pravde, naravno. Nastupili smo u Narodnom muzeju u Beogradu i sutradan istim povodom u Vili Mir, što je za nas zaista velika čast da smo jedini orkestar tog tipa koji je nastupao u čuvenoj Vili Mir, gde je zaista poznatno i ovaj dan danas se toga sećamo, pričamo svima o tome i nadamo se da će se ponoviti. Iz vas je peta godina rada, ili? Tako je. Peta godina da. Rada. Kako je izgledao sam početak, kako je izgledala ta ideja i kako je iz ideje se pretočilo sve u jedan ovako ozbiljan ansambl? Bilo teško na početku? Pa ja moram da budem iskren, nije to bilo teško, zato što mi smo, kažem, eto, svi smo akademski obrazovani, sedeli smo ono večer na akademiji, tuda ime akademske, tuda ime etno, kažemo, tuda orkestar, logično. Sedeli smo na akademiji i dogovorili se zašto mi ne bi napravili jedan orkestar koji će da prati naš ansambl u dijaspori koji tamo nemaju orkestre. Pre svega je to bio, da kažem, cilj. E, onda je usledio sporazum u saradnji sa ansamblom Venac i sa javnim preduzećem Pošta Srbije. I eto, tu smo gde smo. S pravom mogu da kažem, bez lažne skromnosti, smo jedan od sigurno najboljih orkestara ovog tipa u Srbiji i dijaspori i nadam se da ćemo tako i nastaviti. A što se tebe lično tiče, da li je tvoje angažovanje jedino u ansamblu
ili radiš nešto još dodatno? Moje angažovanje trenutno jeste vezano za ansambl, ali ja, evo, moram da kažem, posle u mom gradu gde sam rođen i završio srednju školu, ja sam u ansamblu Branko Radičević, Sremska Mitrovica, postavio jednu koreografiju igre iz Bačke, koju je Mitrovička publika imala prilike da vidi na Srem Folk Festu i na još nekoliko koncerata. Tako da, eto, i ta neka dešavanja mimo orkestra, bavim se i ti, malo slabije, jer ne stižem puno obaveze s orkestrom kada radimo, ali eto, desi se i takav neki izgled, da kažem, u koreografiji. Vi u ansamblu svi ste na istoj klasi, pretpostavljam, bili ili... Manje više, imam manje malo više. Starije, malo mlađe, ali svi smo tu, generacijski se poznajemo dugo i... I s obzirom da je muzika koju svirate tradicionalno, tu nema nekih problema da dođete do nekog razmenja mišljenja, da neko misli ovako ili onako? Pa bude i toga, mislim, nisu to problemi ni razmenja mišljenja, to je prosto, mi imamo aranžman koji nam uradi aranžer, mi to odsviramo, nema tu prostora za neku razmenu mišljenja, to su note, mi dobijemo, odsviramo, osetimo to i to je to, sve to ide lagano. Da, lagano ide, kad svi svirate istu muziku. Jeste. Ja moram da kažem da Sremska Mitrovica ima mnogo muzičkih kvaliteta, kao i sportskih, ali mnogo muzičara znam koji se i bave čak i takvom vrstom muzike kao što vi radite, nisu ni blizu uspešni, ali nadam se da hoće. Kakvi su planovi u budućnosti? Evo, sad je ovo nešto kao meni su malo blaže, da li postoje već neki pozivi, planovi? Jasno. Postoji, mi planiramo pre svega da napravim prvi naš koncert u Beogradu, a potom onda da krenemo i po gradovima, naravno Sremska Mitrovica nam je tu u nevrhu spiska, na Žitom trgu recimo da napravimo lep koncert za mitrovičku publiku. Naravno, kao sam već pomenuo, za ansambl Venac, ansambl Đoka Palović, isto, evo, planiraju se koncerti, planiraju se nastupi, planira se jedan festival u Banja Luci i mogu već polako da najavim, kao što sam krenuo da najavljujem, u septembru se je 30 godina od smrti Miodraga Todorovića Krnjevca, eto, to je jedan mali, da kažem, opet izlet u neki repertoar koji nije baš naš, to je novokomponovana narodna muzika, gde ćemo mi izneti deo programa, već se obeležiti godišnjica od jednog tako velikana, što nam izuzetno jeste čast da smo i tu dobili priliku da nastupimo, iako opet kažem, nije tradicionalna muzika. Da se vratimo na Sremsku Mitrovicu, rekao si, očekuje nas, to je 100% koncert na Žitnom trgu u Sremskoj Mitrovici, kada, još uvek ne znamo, mi ćemo na vreme uskoro, da javimo, ti si tu u Sremskoj Mitrovici trenutno na godišnjem odmoru, tako? Tako, recimo. Šta radiš na godišnjem odmoru? Sprejam, kao što rekao, novi materijal, sprejamo te nove projekte, dogovaramo, ja sam svaki dan na telefonu, po ceo dan, za laptopom, kucanje nota, dogovaranje, materijal, pitan kolege za mišljenje i tako neke stvari. Tako da, eto, mi, kažem, pripremamo, odmaramo, radno odmaramo, ako se tako može nazvati, čekamo da još malo ovo prođe, da se predstavimo na publici Narodnoj Sremskoj Mitrovici i svuda po Srbiji. Gde vam je prvi nastup, sledeći? Prvi sledeći sigurni nastup koji jeste, to je to u septembru u Beogradu, ali ja se nadam da će to biti mnogo pre septembra, već sada na leto, bar na otvorenom negde, pa možda čak prvi bude u Mitrovici na otvorenom, vidjet ćemo. Tako da, evo, samo da mi malo repertoar, što bi se rekao, ponovimo, obnovimo i mi smo spremni. Koliko često dolaziš kući u Sremskoj Mitrovici? Pa, da budem iskren, kada je sezona u jeku, kada radimo puno prve korone, to nije bilo tako često, moji me bukvalno zaborave, znači ni oni me ne vide, ali evo sad kad je korona, naravno tu sam i tu sam do daljnjeg, ali ovako ne baš često, zaista je puno nastupa i to je to, nema me. Da li to znači da ti ne nedostaje ili ipak ima stvari koje ti nedostaje, ali nemaš vremena zapravo? Ovo drugo, naravno da mi nedostaje, volim, ja sam rođen ovde, navikao sam taj neki malo i mirni način života i prosto mi nedostaju mi neki prijatelji, i grad kao grad, i naš Kej, i Sava, i sve ostalo, ali eto, prosto navikao sam i u Beogradu, tako da ne želim se. Ko je uticao u tvom životu najviše da se odlučiš, da se baviš za početak muzikom? I ono, kad si bio mali, kad si krenuo u muzičku školu, šta je to bilo što si ti zapravo žarao na početku? Da, pa evo, to moram da objasnim sad u par rečenica. Pre svega, od malih nogu meni tata igrao folkloru i još uvijek igrao ansambl Branko Radičević, deda mi je vodio dugo ansambl u Trsteniku, tako da je ta neka ljubav ka toj tradiciji vuče odatle, od malih nogu sam gledao probe, igrao kod kuće, tako dalje, onda sam rešio da upišem muzičku školu za harmoniku, upisao, nastavio srednju muzičku školu za harmoniku, dakle harmonika je prva ljubav i dalje je ljubav, i moram da zahvalim za taj
razvojni put, da kažem, najviše profesor Milorad Šapon, Jovan Kivanić i Vesni Radivojević Sremske Mitrovice, koji su meni ostali dubok trag, muzički trag i pokazali mi kako treba da na kom putu treba da budem, naravno što sam posle nastavio da gradim na akademiji, ali to je ono kad ste mali pa još uvijek tražite sebe, neko treba da vam pomogne da vas pronađe, oni su mi upravo pomogli i hvala im na tome. Znači ti si ovde u muzičkoj školi Petar Krančić dobio jednu dobru osnovu za Akademiju Beograda. Tako je. I kada si došao na akademiju, tvoje znanje kako je bilo, da li je bilo jače nego tvojih kolega ili... Tako je, pa u nekim oblastima jeste, u nekim oblastima nije, ali zaista ova naša škola u Sremskoj Mitrovici važi jednu od najboljih u Srbiji. I zaista, verujete mi, eto, to što sam tad naučio tu, ja još uvijek nisam zaboravio. Tako da zaista, znanje, nema cenu koju sam naučio u školi i kad kažu ne bih se nikad vratio u srednju, ja bih se istog momenta vratio u srednju školu Petar Krančević, koliko je tamo zaista lepo. Dobro, ja mogu da kažem da si ti jedan od naših uspešnih Mitrovčana, mislim, iz muzičke škole Petar Krančević ima ih mnogo, ja mogu odmah da nabrojim Aleksandra Radiševića, solo pevanje, Gavrilović koja je tu u Sremskoj Mitrovici, ali vodi mnogi koncerti, mnogi dobre muzičare po inostranstvu ovde po Srbiji, tako da Petar Krančević definitivno može da dokaže da je dobra muzička škola. Šta, da li ti imaš mladci? Ovo je dobra priča, da li ti imaš neku drugu priču u glavi da je vezana za muziku ili je to samo ovaj ensambl pa do nekih vrhova ili postoji još nešto što bi ti želeo da radiš? Da li bi želeo da se baviš, na primjer, da iza sebe ostaviš neke ljude kao što si ti? Da, pa mislim, to svakako, to je svima nama cilj, ali za sada su planovi vezani isključivo za orkestar i da nastavimo to gde smo stali. Jer, kažem, nama je najdraže od svega toga kad mi vidimo publiku, kad mi vidimo punu salu, kad mi vidimo kako oni odlaze srećni sa tih koncerta, to nama daje dodatnu sreću i to su, ja kažem, male stvari koje čine ovaj posao lepim. Ba upravo ti nastup, koliko je god to bilo naporno putovanja i sve ostalo, sve to se zaboravi u momenta kada na scenu stanete, sve prestaje i nek tako samo traje i ne želimo se. A reci mi, tvoje mišljenje poslednjih nekoliko godina, sve više se Srbija vraća tradiciji, pa i tradicionalnoj muzici. Šta misliš, zašto se to dešava? Pa zato što je to, čim to toliko traje, to znači da je kvalitetno. Prvo to, znači to su melodije koje stotine godina iza nas stoje i dan danas izvode, i mi ih izvodimo, izvodit će i naša deca, ja se nadam. To je prvo, a drugo, mi ne možemo bez toga, jer to smo mi, to je u nama. To prosto koliko god se neki ili mi trudili da to izbacimo, ne možemo i bez toga. To je najbolji odgovor, ne treba dublje ići, to smo mi, to je to. Da, to smo mi. I na kraju još jedno pitanje, život u Beogradu, život u Sremskoj Mitrovici. Kad bi sad morao da biraš, šta bi izabrao? Branim se ćutanjem.